Dobro jutro želim svima. I hvala Bogu da smo ovako zajedno i možemo hvaliti i slaviti našega Gospoda. Razmišljao sam šta bih mogao reći. Ja bih dugo ne govorim i ne propovedam. Prepustio sam se Stivu u Novom Sadu. Tako da razmišljao sam o čemu ću da vam kažem nešto i šta ću govoriti danas ujutro prije podne. I onda mi je došla i misao ta, kad je Bog stvarao čoveka. Da li možemo zamisliti tu sliku? Bog je svojom riječju stvorio nebo, zemlju, stvorio je biljke, stvorio je životinje. A kada je stvarao čoveka, on ga je načinio. Znači, spustio se na zemlju, zemaljski prah, skupio i formirao čovjeka. I šta mu je udahnuo? Duh života, dah života. I postade živa duša. I danas mi, svi koji smo tu, jesmo ta živa duša. Ono što je dobio Adam, to se nasledilo dalje i dalje i dalje. Sa Zdenkom smo i sinoć razgovarali baš o tome. Kažemo, od Isusa Hrista do sada 100 generacija. Šta je to 100 generacija? Ništa. Mislim, kada razmislite i kada počnete da brojite 2000 godina, jedna generacija 20 godina, 25, za 100 godina 4 generacije. Evo, Zdenkina mama je doživjela 6 generacija. 6 generacija doživjela. Šta je to 100 generacija? I sada razmišljamo kada je Bog stvorio čovjeka i načinio ga i dao mu da života i sada istorija je počela da teče do današnjega dana. Šta smo mi naslijedili od toga? Bog je stvorio čovjeka na svoju sliku. Međutim, kada čitamo u 5. glavi od Adama, kad su mu se rađala deca, bili su slični Adamu. Znači, bili su sa grijehom. I tako smo mi naslijedili taj grijeh koji vlada i do današnjega dana. Živiš, umireš. Ljudi mnogi misle da je to sve gotovo, međutim nije gotovo. Međutim, nije gotovo. I sada, kada dalje razmišljamo o tome, šta je onda Bog učinio? Da to ne bude tako, da umreš, izgubio si slavu Božju i da jednostavno padaš pod sud. Jednostavno ideš u pakao, naški rečeno. I šta se onda po tome dešavalo? I sada dolazi opet jedna stvar. Onda sam razmišljao o tome kada je Isus razgovarao sa Jevrejima, kada su ga Jevreji tražili, kada su jeli tamo njih 5000. U Jovanovom evanđelju u 6. glavi čitamo jednu stvar, a to je kada su oni tamo raspravljali sa Isusom, kada im pokazuje neko znamenje i ne znam šta, neka čuda. I onda su rekli, da, mi se sećamo da je Bog dao manu s neba, odnosno Mojsije je dao manu s neba. To je evanđelje po Ivanu u 6. glavi. U 30. stihu, koji ćeš nam znamenje učiniti da ga vidimo i da ti poverujemo? Koje je tvoje delo? I onda spominju o toj mani u pustinji koji su jeo izraelski narod. Međutim, Isus im je rekao, kaže, nije vama, Isus im reče, nije vama Mojsije dao hleb, nego sa neba, nego ovaj
nego vam moj otac dade istinski hleb sa neba. Jer Božji hleb je onaj koji silazi s neba i daje život svetu. Sad ovdje čitamo o još jednoj stvari, o još jednom životu. Znate, kad je Bog udahnuo i postade živa duša. Međutim, sada govori o hlebu koji dolazi sa neba i daje život svetu. Daje život ljudima. I sada kada pomno čitamo šestu glavu o tom hlebu koji je Bog dao, i onda Gospod Isus kaže, pa ja sam taj živi hleb. Pa ja sam taj hleb koji daje život svetu. Isus, kad je prelomio hleb sa svojim učenicima, šta im je rekao? Kaže, ja sam za vas. Ja sam vama dat. Za čega? Zašto? Kaže, da jedete. On nije rekao, ali da jedete. Znate, čitao sam neke spise o starom Augustinu. On je živeo 353. godine. Od prvih velikih ljudi, verujućih ljudi. On je rekao, veruj i jedi. Veruj i jeo si. Isus Hristos kaže, ko mene veruje? Ima život. Ko jede moje tijelo i pije moju krv, ima život. Ima život. To je taj hleb koji je sišao sa neba. To je hleb koji Bog daje ljudima. Daje Isusa Hrista. Da bi jeli njegovo tijelo i pili njegovu krv. A mnogi ljudi su se sablaznili kad mi je to govorio. Ja sećam, čitao sam u tim knjigama u Španiji jevrijski narod. Pa zašto su ih osuđivali na smrt? Zato što su ih sudili zbog kanibalizma. Da jedu telo nečije i piju nečiju krv. To su radili kanibali nekada, a možda ima i sad. I zato su ih osuđivali. A Isus sad upravo to govori tamo u 51. stihu. Istinu vam kažem, reče im Isus, to je 53. stih. Ako ne jedete telo Sina Čovečega i ne pijete njegovu krv, nemate života u sebi. Ko jede moje telo i pije moju krv, ima večni život i ja ću ga vaskrsnuti u posljednji dan. Moje telo je istinsko jelo i moja krv je istinsko piće. Ko jede moje telo i pije moju krv, ostaje u meni i ja u njemu. Kao što je mene poslao, živi Otac, i ja živim zbog Oca. Tako će onaj koji mene jede, živjeti zbog mene. Ovo je hleb koji je sišao s neba i on nije kao onaj koji su jeli vaši praoci u pustinji i pomrli. Koji jede ovaj hleb, živjet će do vijeka. Hleb života. Isus je rekao, ja sam hleb života. Ko veruje mene, ko jede moje tijelo, jede moj krv. Sigurno nije mislio bukvalno, kao što su Jevreji mislili. Pa su se zablaznili. Kako ćemo, ovaj nama daje svoje tijelo da jedemo i da pijemo njegovu krv. Ne. Bog je poslao Isusa Hrista da daje život ljudima, da daje život svijetu. Kako je ovaj život? Kakav je taj život? Život koji se ne nasljeđuje. I ne možeš ga naslijediti. Ne može ići sa oca na sinu, na sina i tako dalje, generacijama. Kao što je Adam, kad mu se rodilo dijete,
na njegovu sliku. I to generacijama ide, kada došle, do danas. Međutim, taj hleb života je za svakoga pojedinačno, pojedinca. I svaki pojedinac i ne može da se nasledi. Kaže apostol Petar, kaže, od otaca nasljeđenog života, jel? Šta se može naslediti? Ja puno pričam ljudima, šta može naslediti? Kaže, moji oče i šta znam, vera je moja takva, jel? Ja sam pravoslavac i moja vera i ja sam to nasledio. A ti ne možeš veru naslediti. Vera se ne nasleđuje. Taj život se ne nasleđuje. Nego moraš sam, sam da jedeš, sam da piješ. Sam da veruješ u Isusa Hrista i nema nasledstva. To je za svakoga čovjeka pojedinca. I onda kada se sada vratim na to, kada Isus seo, bio sa svojim učenicima, šta je uzeo? Uzeo je hleb. Simbol života. Šta je dao učenicima? Da kažem, dao je svoje telo koje se lomilo. Kaže mu, ja dajem moje telo da se lomi. Dajem svoju krv da dobijete oproštenje greha. To je učinio Isus. Kako mi razmišljamo danas? Šta mi radimo danas? Kada uzimamo hleb i pijemo iz čaše. Obznanjujemo, spominjemo. Obznanjujemo i spominjemo. A što to obznanjujemo? Šta spominjemo? Obznanjujemo pred celim čovječanstvom, pred ljudima, pred narodom. Obznanjujemo njegovu smrt na Golgotskom brdu. I to što je on dao ljudima, da je on hleb života, da bi ljudi živjeli. I što još tu piše? Da bi večno živjeli. Nije samo ti 23 godina, pa umreš, pa će biti nešto, ako bude, jel? Nego dobiješ večni život. Zašto? Jer on je istiniti Bog, s time ću i završiti, on je istiniti Bog, što Jovan piše u svojem, u svoje poslanice. On je istiniti Bog i večni život. Nemojmo to nikada zaboraviti. I ovaj spomen čas, jeste taj čas kada se spominjemo na to da je on istiniti Bog i večni život. I on je nama dao život. Ja sam hleb života. I to nikada nemojmo zaboraviti. Da je on taj hleb koji je dat ljudima. Dao je svoje telo, dao je svoju krv. I hvala Bogu da možemo biti ovako zajedno. I možemo činiti to njemu na spomen. To je on ostavio nama. A zašto? Pa da to nikad ne zaboravimo. Da to nikad ne zaboravimo. I to ide iz generacije u generaciju. Znate? I to može ići na oca, sa oca na sina. I na unuka i tako dalje. To može ići. Da se ne zaboravi. I Jevreji kada su za pasu, kad te pitaju tvoje djece, šta to radiš? Za čega to radiš? Kaže, da se setimo. Kako nas je Bog izveo iz Egipta? I ovo je isto tako, da se sećamo kako smo spašeni ljudi i kako smo izbavljeni. I ovako možemo imati lepo zajedništvo, lepi skup. I da hvalimo i slavimo našega Gospoda, našega Isusa, koji je istiniti Bog i večni život.